Super, pa paprikice možda dole ovoga puta poseban akcenat stavljamo na supu. Kvik supica, verujem da ćete uživati. Hvala našoj dragoj Alevi. Jeste, hvala Alevi, ali mi moramo da nastavimo dalje, ali tako? Da se igramo i dalje. Pa, da se igramo. Može. Došlo vreme da vidite koliko se naši gosti u studiju međusobno poznaju, a prvo slede pitanja o Aleksandru. Dakle, vi ste opet ekipa, pogađate. Kako se zove uloga koju igra u Beloj lađi? Teškog li pitanja. Mirko, Ćirko ili Svirko? Nema tastera, samo odgovorite. Svirko. Ćirko, dobili ste bolj, tačan odgovor. Drugo pitanje. Žena mu je po profesiji manekenka, glumica ili magistar književnosti? Magistar književnosti. Tačan odgovor. A dakle, žena poreklom iz Kiki. Dobro, dva pitanja o Lanetu. Da li voli Lane da priča bez obrazne priče? Da, ne, ili užasava se? Voli, nikako, ne voli. Voli supe, voli pantemonu, marici, ivici. Jeste. Ja znam ono deki i kozama. Ja znam o žući. Svi mi nešto znamo, ali da li Lane vozi sporo? Da, ne i ne. Ne. Bože, ne. Da, ne i ne. On sporo leti. Brinuli smo se za njega na ovom vremenu. Dobro. Idemo na pitanja o Mini. Prvo glasi, šta Mina od alkohola voli da pije? Pivo, crno vino ili belo vino? Crno vino. Crno vino. Šta na odgovor, dobili ste bod. Drugo pitanje, kako joj se zovu deca? Luka, Iva i Marko, Predrag, Milan i Aleksandar, Anja, Tanja i Siniša. Luka, sad se zaboravio. Jeste, Iva i Marko. Iva, da. Tačan odgovor. Dva pitanja o Bori. Ko je znak u horoskopu? Rak, škorpija ili devica? Ne, on je pogađa. On je pogađa. Naš, ka šta škor? Rak. Škorak. Škordevica. Dakle, odgovor je? Školan. Rak, škorpija, devica. Škorpija? Ja mislim škorpija. Tačan odgovor, dobili ste bolje. Kako se zove predstava sa Borinim pesama koja je igrana više od 100 puta? Da li moram da ponudim odgovor ili znate? Lutka sa naslovne strane. A nema potrebe, mislim. U pozorištu na Terazijama sa velikim uspehom izvođena. I Mina je trebao da igra glavnu ulogu, ali slomila nogu. Ali je bila trudna. Ne, nije. Zamisli, tad nije. U svom dobrom starom. Dešavalo se da i Mina nije bila trudna. A još uvijek ostala lutka. Dva pitanja operatora. Koji lik tumači u Beloj lađi? Je li to isto moram da ponudim odgovor ili mislim ono... Za Predraga. Pa ponudi nam više varijanta. Ajde, treći epizod. Dobro. Srećko, Ćirko, Tiha Špic. Šlic. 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 Tačno dobro. Šlic. Zakupčan ili otkud? Tiha Šlic. Zakupčan. Dobro. Kako se zove lik kojeg je glumio u Porodičnom blagu? Aha, sad. To je teško pitanje. Đoša, Deda Tripko... Ili opet neki šlic. Opet šlic. Opet šlic. Redovno sam zovite. Ej, pa nerešena borba, poštena i nerešena. Zamolit ću Andreju da vam donese nagrade. Lepo smo se igrali, vidjeli koliko se vi poznajete. Naši gledalci nas bolje upoznali. Eto, vi ste dobili ove nagrade. A sponsor ove rubrike je Brixol, kućne hemija, DOO iz Vršca. To je firma koja postoji 90 godina, dakle tradicija duga 90 godina, u proizvodnji kućne hemije i kozmetike. Jedini su proizvođači na Balkanu hemijskih potpaljivača za drvo i ugalj sa prepoznatljivim nazivom HEPO. Kockice. Kocka, tako je, bravo. 90 godina postoji, tek sad poklanjuju ove kesu. Da vidiš, 90. Eto, naši gosti su dobili lepe, zaista lepe poklone, vi ćete poštovani gledajući dobiti još jedan insert. Dragana, da pereš sad. E, kolege, mi se javim. Ne, ali vidim da ću početi. Počet ćeš da pereš. Čim budem ovo done, odmah će se sjetiti. Ja ne znam šta. Da te zaposli nešto. Naši gledalci će sada dobiti jedan lep insert iz Bele lađe. Langoj, gleda sa svoje oči, gleda kako me hakleri pljačkaju. Ju, mrtava, čuti, ništa ovdje. A ja ovako jadjen, ja sad moram da idem na diplomski bal. I to kao srpski Raskolnikov.
sa sekirom u ruci. Dolazi sa brkovima u bojnim rukavicama. Happy Merry Christmas. Happy your birthday for you and for your husband. Very, very happy. Shortly, I wish to you and for your husband very, very long life and very happy life. Happy. Eto, videli ste insert kome Sirtić. Mina glumila, Sirtić, da, tačno. A sad da čujemo kakve su pitanja naši gosti spremili da postavi jedan drugu. Tako je, prvi Lane postavlja pitanje Mini. Pa ja sve znam o njoj, nema. A naši gledalci ne znaju. Kako si inače? Sada se Mina javila svom sinu, koji ima 13 godina. I jedno od pitanja koje je sin postavio bio na kraju, kako si inače? Mina, kako si inače? Mina, odgovori. Kako sam inače? Pa, kako mogu budem inače kad snimam belu lađu? Bela. Sve nam je jasno. Da? Bela. Mina, pitanje za Dunić. Inače. Duniću, kako si ti? Inače. Kako Kikin? Pitanje za Dunića. Pošto džemper? Ti. Pa verovatno vrsta nije. Ne. Vidim da me meša. Gledam i gledam i pitam se da li se raduješ, da li se raduješ zadnjoj sceni u Goljama. Pa da će Bog, pa se neće vratiti na repertoar. To me inače pita zato što se u Goljama mi skidamo. Predstava Golje se završava muškim striptizom, koji je naravno sveden potpuno pod nekim onako svetlom. Ne vidi se, jel? Sem, sem kad vidi nekom nešto ne ispadne ranije. Pa ne, ne vidi ništa publika. Ne, ne, dobro, vidi vi vidite, vi vidite. Ide jače svetlo. Vi vidite koji ste iza iz džepova. Kad majster svetla nešto zezne. Kad nešto zezne. Kad, ali kad se drikeri od komšiju ne planira. Valjda će Miša Vukobratović sam shvatiti da bi to bilo neukusno. Vraćati, Ne, ja baš mislim da je strano. Ja baš mislim da treba da igramo tu predstavu. Super. Super. Aleksandar, pitanje za Boru. Za Boru? Boru, ali ima neko veći roker u Srbiji od tebe? Ne znam, ima ja sam koji smršao sam malo. Nekad sam bio sa 120 kila. Najveći sada sa ispod 100. Šta radi žena? Verujem da ima veći. Je li tako, Boru? Šta radi žena? Ne, da, linija mora, no, nema, no, nema greške. Nema greške. Dobro, to je skromno, skromno si odgovorio, a ja sam u stvari teo te pitam, je li ima neko da je bio plodniji, da je više stvorio, da je više napravio? Imam bodec. I napisao. Verovatno ih ima koji ima više. Koliko plodnosti to je. Bravo. Bravo, Bolje. Bara pitanje za Predraga. Jo. Pa, šta da ga pitam, šta mu više prije, porodično blago ili belo lađe? Belo lađe. Belo lađe. Pa da. Zašto? Pa ono, aktuelnija, smešnija i tako. Dobro, bilo je aktuelno i... Pa to za ono vreme, ali sad su druge okolnosti i drugi su saradnici, tako da je meni to jako bolje. Više mi prije ovo. Dobro, eto, predaš pitanje za Lanet. Za Lanet? Za Lanet. Samo glasite govoriti. Glasite, čujem. Kako si, Lanet? Inače. Inače. Pri tebi je kepo kockice.
Da sam ja pitao Minu, možeš nešto drugo da se setiš. Pa dobro, ne padem na pamet ništa sad. Šta pitam čoveka? Idemo dalje. Ne, mora pitanje. Kako god da bude, evo da ispričam jednu anegdotu. Bila nam je Vesna Dedić i rekla, zovem ja Laneta da mi gostuje, on kaže, sutra u tri navali ispusti slušalicu. Kaže, ja mislim čovjek će da me ispali, zovem odmah, Lane ovde Vesna, rekao sam sutra u tri, ispusti slušalicu. Kaže, ona ode, pa sad ako je ispali, ako je skrivena kamera, nek bude. I ode i završi intervju. I sva srećna, Lane je rekao da je bio odličan intervju, sad neko povrgne ako nije tačno, i ona se ozarila i kaže, stvarno? A on kaže, niko mi još nije tako glupo pitanje postavljao, zato. Nisam morao da razmišljam. Tako da nemoj se ustručavaš, kako god pitanje da bude, bit će sjajno. Ti pijela kafa, Lane, večeras? Jeste. U društvu? Jeste, samo više bi mi prijela ova supa, da je. Ali nisam znao da mogu da poručim supu. Može sve u talk show. Da. Poručite i supu, slobodno, ali je pripremila kafa, supa, šta god poželite. Tako je, šta god poželite. Mi sada poželimo da nešto nacrtaju naši gosti. Pa pre toga, oni sigurno žele da vide još jedan. A još jedan, a ne, to žele gledaoci, to žele gledaoci. Idemo na još jedan. Eto, na još jedan istor gledamo. Uživaj, gledamo te. I zato sam ja došao ovamo, da tajkun dobije izbori, da Srbija dobije poštenu vladu, a da vas dve dobijete pare. Udaćeš se. Ja. Samo ovog ovde. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Frizerski salon Vojka, Novi Sad, ljubazno i stručno osoblje, atraktivne i moderne frizure, farbanje i nadogradnja kose, kvalitetna nega vaše kose, vrhunski šlatkov, profesional u preparatima, prepoznatljivost, originalnost i praćenje svetskih trendova. Uživajte u lepom i prijatnom ambijentu našeg salona, a mi ćemo učiniti sve da odavde odete zadovoljni i nasmijeni i da nam se ponovo vratite. Neka vaša kosa postane vaš zaštitni znak. Frizerski salon Vojka, radno vreme radnim danima od 11 do 20 časova, subotom od 8 do 15 časova. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada. Pionir. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom.